Kada si ti zadnjeg put kupao? Mama me kupala. Znači, ovo se mrzi već 3 dana. Ti mali, da se okupaš. Pa on ako se bude sam kup, on će da se udavi. A pa ti ćeš da ga okupaš. Zato što se dobrovoljno javio. Razumeš? Ja nemam ni jednu čistu majicu. Da, pa vidiš kako se sve može kad se malo razmisli. Dok se on bude kupo, razumeš, ti uzmeš te majice, baciš pod njega, i onda on, dok se kupa, ona voda se sliva, i imamo i oprane majice, razumeš?